čujem. To je to. Morate smisliti način da se pomirite sa njom. Jel neko ima ideju? Kako je tiho i mirno danas. Da, bez perika i gluposti. Da, bit će baš čudno ako se posle jučerašnjeg skandala pojave u školi. Pa čini se da se Teo unormalila. Da, to je istina, ali Polina je mrzi. Pa zasluženo je, ne bi trebalo da priča loše iza leđa. Možda nije loše, možda je to samo njeno mišljenje, pa tako je kako je. To se sve zadržava za sebe. Slušaj, pa i mi smo otišle malo predaleko. Kako misliš? Pričaš o Luizinom planu? O kakvom planu ti pričaš? Ja ništa ne znam. Ma, nema veze, nije ništa bitno. Jeste li videli Vlada? Da, kako glupo, zašto ne znamo ništa o tebi? Nije fair. Da, šta krijete od Regine i mene zanima. Da, devojke su juče imale takav obračun. Mislio sam da će se poubijati. Ko bi rekao da su nove devojke tako hirovite. O, Tea, bez perike i u normalnoj odeći stvarno si lepotica. Aha, lepa si. Smirite se, momci, ne želim da uništim odnose sa Reginom i Luizom. Šta ti je? To je samo komplimenti. Nemoj da kažeš Luizi da sam ti šta rekao. I bolje je da Regina ne zna da smo te hvalili. A i nisi nešto posebno, samo smo se šalili. Pa da, ti si trojka. Ej, jesi li okej? Polina! Čekaj, Saslušaj nas, Polina. molim te. Mi ne mislimo tako, Polina. Ozbiljno, već sam rekla previše puta da si preslatka. Da, niko se ne može porediti sa tobom. Dosta, neću ništa da čujem, to je to. Zaista, Polina, znaš koliko te svi vole. Tako su smislili ovaj čudni trik sa komentarima mrzitelja. Ozbiljno, jel me mrze zbog onoga što zaista vole kod mene? To je glupost. Polina, želeli smo da budeš sa nama, a ne sa njima. Slažem se, bila je to glupa ideja, ali možeš li nam oprostiti, molim te? I oprosti mi što sam ti kritikovala izgled. To je bilo samo moje mišljenje. Lena i Beba su mi izvrnule reči. Dakle, ostavite na miru, svi. Prvo je uvredite, onda tražite opraštaj. Svi. Ne dirajte je, idete i spremajte se za čas, odmah. Poli, nikad me nisi tako zvao ranije. Slatko je. Idemo, devojke, sada će biti tako sva mi. Možda će biti kasnije ljubaznije i oprostiti nam. I kaže ona meni, ako opet stavim zečije uši, bit će spremna da uči kako da se ljubi sa mnom na paradajzu. To je cool. I šta si odgovorio? Pa da bih voleo, ali da su to mašine uši. Mašine uši. Mašine zečije uši, odnosno uši zečice. To samo kod Maše. Naravno, osjećao sam se glupo dok sam skakao oko drveta sa tim zečijim ušima. Ali za Luizu, spreman sam da uradim sve. A da li si spreman za ples u kostimu šimpanze? U tranziciji znači. Pa moguće skupiti novac i kupiti parfem Luizi. I također kupiti sebi paradajz, u suprotnom će mi već nestati ono što mi je Semjon poklonio. Kako ti je teško? Uši, paradajz, šimpanza? I ja tako mislim. Zašto jednostavno ne pričaš devojci i poljubiš je ako želiš? Možda je to tebi lako i Nikiti. Da pije čaj ujutru, on ima Reginu i nije stidljiv. Da li si stidljiv? Luiza mi ne dalo da je stidljiva. Mislim da je problem u tebi. Nema problema nikakvih. Ne stidim se ničega. Čak i dozvoljavam Luizi da se zove Iza. Kao Iza. Dakle, Egore, ti si zver. Nadam se da će se Polina odljutiti. Devojke, sada ću vam nešto ispričati. Slušajte, Vlad i Polina su se izolovali u kantini. Uđem i vidim ih kako se smeju jedno drugom. Onda me je Polina primetila. I njen osmeh je odmah nestao, kao da si mi najgori neprijatelj. Izgubili smo drugaricu. Ma smirite se, ne morate odmah odustati. Moramo naći način da se pomirimo sa njom. Jel ima neku ideju? Sećate se kako smo pomirili Luizu i Egora? Uradili smo sve tako lepo da se ona istopila. Ne, nisam. Zašto sam ja snežna devojka? Ali bilo je lepo. Da, sećam se kako je tada ceo razred bio u igračkama. Gde ćemo sad naći toliko igračaka? Nemoj da uzemo igračke, nego nešto ručno napravljeno, bit će mnogo lepše. Da, kao da joj dajemo delić naše duše.
Hajde da i napravimo čestitke. Da uzmemo papire, nacrtamo nešto na njima ili čak napišemo. Mislim da će biti srećna. Pa ne mogu da crtam, odjednom ne mogu. Ne želim da se stidim. Ne brini, pomagat ćemo jednim drugima, ali što je najvažnije mora biti od srca. Čekaj, ako joj damo čestitke, onda treba da joj čestitamo na nečemu, ali na čemu? Da, nije me briga šta, sa novom godinom. Zato što je najslađa. I da je veoma dobra prijateljica. Da, bravo, upravo to ćemo i uraditi. Pa jesi sve doneli, su svi spremni? Da, zaista se nadam da će se dopasti moja čestitka. Pravila sam je 3 sata. Šta pričaš? Neko ti je zapravo pomogao. Da, mogao si da ćutiš o tome. Hajde, što je loše u tome? Semjon je meni pomogao sa mojom čestitkom. Napisala sam čestitku u prozu, a on je meni dao pesmu. To je to, Polina će uskoro doći, moramo se pripremiti. Dajte mi svi svoje čestitke. Ovo? Sve devojčice iz razreda su napisale za tebe razglednice. One su same smislile i napisale sve svoje želje. Pa ne samo devojke, i momci su pomogli. Polina, čestitam ti predstojeće novogodišnje praznike. Želim da sljedeća godina bude ljubazna i lepa kao i uvek. Ti si najbolji prijatelj na svijetu, na mnogo načina čak i bolja od mene. Bila si odličan predsjednik razreda jer si vredna i odgovorna. Igraš jako lepo. Bolje od svake navijačice za košarkaše. Izvini što smo bili budale, nismo to uradile iz zlobe, već iz ljubomore jer te puno cenimo. Plašile smo se da ćeš otići u drugo društvo. Želim da završim svoj posjet ovim Katrenom. Polina, publika je teška, mnogo je budala tu, ali ti ćeš biti TikTok zvezda uprkos svakom hejtu. Hvala puno, devojke, jako sam srećna. Devojke, hajde da se ne svađamo i ostavimo sve zamjerke iza sebe, zato što je posljednji dan učenja i sutra idemo na odmor. Da! A šta ćemo raditi sa bebom i Lenom? Osvetit će se. A šta ako na njih budu delovali novogodišnji zvončići i pretvore se u pepeljuge? Da, pretvorit će se u miševe. A sljedeće epizode možete očekivati nakon odmora. Vidimo se, ćao!